Posle 10 dana rada u sportskom centru Vujadin Boško u Veterniku, fudbaleri Vojvodine će drugi deo priprema sprovesti u Larnaki. Sa ekipom su otputovale i Novajlije, Dragan Rosić, Vukan Savićević i Njegoš Petrović. Mladi Vladimir Miletić je prešao u Voždovac, a Stefan Vukić je pozajmljen Radničkom iz Niša. Mogu da kažem da su igrači vratili se u dosta dobrom stanju. Odlično smo radili, nemamo nikakvih problema i do sada sam zadovoljan. Kao što ste rekli, idemo sada na Kipar, imat ćemo 4 utakmice, svi će da igraju i sada ćemo se još više koncentrisati na način na koji mi hoćemo da igramo i neke principe koji smo već pokazali u ovom prvom periodu rada. Odlazak na Kipar Njegoš Petrović nije imao ni jedan trening sa novim klupskim drugovima, ali potpuno spreman je došao iz španske Granade. Presudila je želja Vojvodine i kada vas neki klub kao Vojvodina toliko želi, jednostavno ne možete to da odbijete. Šta će biti glavni akcenat rada na Kipru? Glavni akcenat će biti i spremat ćemo se kroz utakmicu što tiče fizičke spreme, što tiče taktike i principa, i na tome ćemo da radimo na način na koji mi hoćemo da igramo. A mi svi znamo da ne možemo ništa da promijenimo. Vojvodina uvijek je igrala lepršavo i hoćemo da igramo još bolje, i tako da ćemo imati taj akcenat na naš i stil i principe koji želimo da imamo u igri i u ofanzivi i u defanzivi. Predviđeno je da fudbaleri Vojvodine uz svakodnevne treninge na Kipru odigraju i 4 kontrolne utakmice. U Larnaki će ostati do 31. ovog meseca.